Ne oskudijevamo ničim, Bog zna. I promjena kakara, ne bi se tamo više vraćao. Ovaj život je jako dobar za mene. Ja begenčim, pa ko ne begenče, džaba mu. A ja. Pa nije ko mi nisi nikad tako ni uživo i od prije sve rodi, a sad je te uživo, šediš, ležiš, šutiš, ništa se ne brineš. U Jasikovac smo otišli po prvi put i pri prvom dolasku nalazimo naše sagovornike koji su nas udomaćili i ugostili u svoj dom. Dočekali su nas Nena Zurijeta i djed Jusuf Mumbašić. Jedan simpatičan i komunikativan stari bračni par, možda i najstariji u ovom mjestu. Odmah smo na njihovim licima vidjeli dobrodošlicu. Od njih smo saznali da su u braku već 61 godinu, a za godišnjicu snahe su im poklonile tortu kao mali znak pažnje. Prisustvovali smo i tom događaju koji nas je mnogo raznježio. Težak i buran život ovog starog bračnog para ipak nije uspio skinuti osmijehe sa njihovih lica. Drago nam je bilo što smo ih obradovali jer, kako nam rekoše, nemaju baš česte posjete. Nadamo se da ćete uživati u ovoj priči i da ćete se, poput nas, lijepo osjećati. Evo, Zurijeta i Jusufe, mi došli, odlučili da dođemo, došli da vas obiđemo i eto da šta malo progovorimo. Hvala vam, kad ste došli da obiđete. Slago nam ni oblaze, ni komšije, kako ga bolest, pa nije niđe nikogo da smo same četiri zida, a vam ono ljepša fola kad ste došli. Nema na čemu, mi smo rado došli i opet. Ako Bog da, budemo zdravi i živi. Ako Bog da. Što ste bolesni, je li to onako nešto s godinama ili... Pa ima i godine, imamo svašta, smo te predeveroli bolesni, pa imamo infakte, bona, on imamo dvoje infakta. Tri. Jutni, ja. Dva moždana, jedan srčani. Pa kako ste, Jusuf? Pa ovako, kako ja cijenim, me se čini, meni je dobro, samo imam kako me drugi narod smatra, a... Najvažnije je da se vi osjećate. Pa eto, ja. Potrošiti mogu svašta, pojest, popit. To je najvažnije. Pa eto, i raspoložen sam, zadovoljan sam ovo što imam sve. Narod mi je, ko što je rekao, zadovoljan sam. I djeca su dobro i slažu se u životu. Evo, je tako to, pa hajde. Sve u svemu, najvažnije je da ste zadovoljni. A dok može da se jede i da se popije, onda ste i dobro. E, pa ja. Bio je, bio ono kada imao izlag, nije mogu s tobom, pa bio popravo debeo, pa ovi sin, vino, stariji, sve i one, pempao se, no, bilo je posla, kad smo opet tam, vidi tam, možeš ti još malo da prohodu, oni ono mogu sad postelji. Posle onda malo prohodu i dok smo rodili tam terapije i nešto i... Bolje je sad, moramo kad sam sebi otići tu. Rekoše sad vaše snahe, 29. novembra, vi ste 60, proslavili... Je, 61. Maša. I dobili ste ovaj neki poklon, neku tortu, jeli? Pa dobivamo, sad nisu obično, sad imamo svaki don gotovo nešto, to pravi snahe. Vrijedne su snahe? Jesu. Jesu tražavi živi, jesu valo sveti djeca, Hajlinu čodi, svi smo zadovoljni, prezadovoljni. Da. Jeste li tokom tih godina života prošli neki, da tako kažemo, trnovit put? Je li vam bilo teško u djetinjstvu, kada ste bili mladi? Nije ništa bilo teško. Insan, dok je insan mlad, zdrav, ništa ne osjeća, a godine prođu, svoje provedu. Šta sam koješta, sašta predeveru, pa dobro je. Da čujemo! E, dok sam bio momak, prije nije bilo ko sad, jedna cura i gotovo je. Ja sam imao i dosta dana do tih puta, po dvije, tri promijenim danas, idemo u šetnju. A danas, pa koja mi se svidi, koja mi se ne svidi, propusti i nekide i gotovo.
roditelji su pitali djeci, kad uveče sjedimo, sjelimo, pa pita otac meni, imaš li koju curu, kakvi je cura, imaš li, ja počnem njemu da kazujem, imam otu, imam ovu, imam ovu, imam. Kad sam do ove došao, on neđe vidio sam s njom išao, hoće li ona tebe, pa šta znam, ide sa mnom, glavno je, nisam je ni pitao hoće li neće li. I kaže, ona ako tebe hoće ti uzmi išćeraj dva vola i šta li prodaj, šta god zašće je kupio. Ne mogu da zabrane, dobro. Jesu roga, ja sam tu uradio, ošao sam ja gor po nju da je dovedem. Za 29. novembar je bio taj praznik. Kad ona nešto, kao neću ići s tebom, brez oca ideš, dovedeš oca, pa daleko mi kuća, kako ću po noći ići, dom da je, da ga dovedem. Kao ja neću s tebom ići brez njega. Hajde, dobro. Srećom, on je opet bio pametniji, nek mi smo pametni, bio on pametniji. On bio postariji čovjek, kako kaže, pa ima li ovdje kog kole, konja, kole, kola, koji će pješke se vrotu. Ima on jedan komšija, bome nađamo i kola i posjedamo u kola. Dok sam to ja sve iskupio, noć je prošla, svanula već gotovo, ja došao kuću uzoru i et. Pa ja, i et. Sudbina više, sudbina nije ništa, smo vodile ljubav, eto tako suđeno bilo i noš u mene nije bilo nikoga kod kući, zato je to bilo, bilo je ono, provodne, bio mi je brat, a bila mi je sestra pa išla u školu, sad ona je sošla, odveo je brat na pilarke priredbe su tad, pa su oni zadržali na priredbi. I navode se žene, na domene strina, galom je strina, kaki dođe u njoj sin. Ma neki ide, to je dobra je familija, dobra je, to je uskin sin, to je ovo. I et ne znam, nije nekako smo tako i već oli došli, bikuša i kola i hajdi. Živi moj danas don. Nek. U prosjeku lijepo smo prošli, meni je lijepo bila, ne znam kako je njoj. Jel i mama lijepo, jesi? Pa da nije lijepo, ne bi ni živjela. Pa ja nam nije bilo lijepo, ovo bi otišla. Dobro je. Jusufe, od toliko tih cura koje ste vi imali, po čemu je baš Zurijeta bila onako specifična da vas osvoji? Pa zato što nekako hajal su mi je roditelj, otac je, moj otac hajao je nju kad je vidio sa mnom, ona je bila ko cura naočita i danas je lijepa i prije bila još bolja. I on je zadovoljan, a više puta cura sam imao, pa neće zadovoljna mati, otac nije. Neće otac hoće, mati neće. A s ovom nekako se pomirilo, ova dvoje pa su zadovoljni. Jer trebalo je gledat malo da udovoljiš i roditeljima svojim, na primjer, a da bude bome i nama dobro. Naravno. Pa eto, prilike. Bilo je polijepo. Meni se čini da je bilo lijepo. Dakle, vas dvoje ste našli taj neki balans, jel' tako? Ja, nije fajde, oni su mene i poštivali i ostavim ih od tih roditelja i staći uvijek volim sve kare su. Jesu li bili onako zadovoljni s vama kao sa snahom? Jesu. Vjerovatno ste bili i vi vrijedni kao i vaše snage. Pa i joj sam poštivala, prije nije bilo mlode da te neđe odi da hudo, da vrneš i gdje se znaš sa sve krma, ako ćeš u mahalo, opet zna malo krine prije kući. Nema ni niđe da ide s nabre, soma bre sve krvi, da ti s nekim stavi, da ti odiš, da ti bilo poštovanje. A šta mislite, zašto ovi današnji brakovi većinom ne opstaju? Znao što mislim, zato što su zapošćeni više školovan, vidiš da rodi ženski, prije bilo nije da rodi žensko, niđe ni u prodavnici, go sve bilo muškinje rodi, od god je, rijetko ko žensko da rodi. Sad bom joj prvo da sam ovo dubo, ne bi ni joj trpila ono svašta ko sam trpila i obješla. Pa ja,
svoj posao imao i mora da živi, što mora nekoga da trpi. Svaka žena vozi i kola, ima gledan, vozi i autobus, ima svašta vozi, traktore, ne ima šta, ne radi muške poslove. Mislite da je zbog toga, a? Pa i zbog toga, ako ne ima kakve baš ljubavi, sa, što bi da ga trpi. Vi kažete, ovaj, kako ste poštovali Jusufa, tako ste poštovali pa i sve kraj svekrvu, je li tako? Pa ja, poštovali smo. Da, i to je jako važno. A imate li, vjerovatno, i vi takvo poštovanje od svojih snaha? Pa imamo, imamo, dobro je. One su tu, jel' tako? Jesu. Su tu da uskoče u neku pomoć. Ja, ja, hoći, hoći, nije fajde. Svi djeca mi ovi, čestama što njegova ne ima sad kod kuće, oni su na poslu, ja nemam šta da se požem, ja oko sam fina djeca, zadovolja sam, a i sa snama, kako sam želju imala, tako i sam Boga mi dobila, uvijek sam imala ovako želju, da su mi snaje malo i ono odrosle, ja nisam rekao tako šta god da mogu da ufatiti rod. Jel' to snaje plaću? A, imamo emocija tu danas. Ja. I djeca i sve su mi tu noće ovdje fina, lijepa, zadovolja, ne znam šta da kažem, da se požalim kakvi. Ovi obavezno, mislim, dođu i oni uvijek pomognu, a oni hoćeš ustati nekakvi ima bobu. On će svako jutro doći, pito šta vam fali, naloži nam vatu, nemoj, bo neđode ime. On tu sve nama tu prinesi. Šta god vidi kakav voća mi to i ne znamo, on nama donesi. A šta mislite vi, Zorijeta, zašto vaša snaha sad plače? Pa ne vidim da plače, ja ne vidim. Ne znam li jo, što plačete, možda šta ima nešto rekli, užasno. Da? Jel to osjeće neki? E to je bitno. Da nek nije tuga, jel da? Imaju suze žalosnice, imaju yes. suze radosnice. E, tako i osim, ja. U nea plačem i o žalosti odnoži, da kad vidim o televizoru, ne gledam i plačem. Sad god je nešto žalosno, kakve listirio, jo to ne mogu, jo da jo plačem. Evo vi zakon zaklali su kraju, to je mi si. O, jo ne mogu sad ni mjesto da okusim, žao mi, na kur, neka je nju zakon i treba rede da zakolje. Ali ne mogu o žalosti. Ostalo je telonu riči, jo, plaćim sebe, ono, dolce. Što mi je žao, ne mogu. Budu s nam razum, budu s nama. A ino gole ruke, pa ne mirem je ona da mu uze ruke i hajde da podije. Sad je osušna i godina bila, ne ima ni hroni, tako da se pati, ne mora, nije im nužda. Imaš li kakve papuče da ti nije odlo hladno po nogama? Ja. Nije mi hladno, Boga mi, dobro je, super. Da ti znao, ne treba, ne, mi slušaj. Ako treba da nođemo šta god Boga. Ne treba, Boga mi, hvala vam. U redu. Kako vas dvoje provodite ove svoje dane? Kako izgledaju ti vaši dani? Oboje ste tu zajedno kod kuće? Pa zajedno ustanemo, popijemo kahu, premalo doručaka, kome to s ovim što moram neka pridonesu i snaje. Šta ćemo s ovim, ali ako imamo šta pričamo, ako nema, nema, šutimo, lezi, eto šta ćeš. Slušamo jedno drugo i ona sluša mene i ja nju, pa to je sve uzajamno, šta ja mogu tako došao i eto. Jeste, pa tako i treba. Ja. Pa eto. Jel' tako? Pa makar rekao, po stori dane, makar rekao da insan progledao malo prije dok si bio mlađi, djeca pomalena, škole daleko, valja ići u Bijeljeno, ili u Tuzlu, ili pješke, ili s autobusom. Nije bilo kulo, nije bilo u... Ili nađe stan. A insanu je milo da školuje svoje dijete, da vam što se kaže da, kakav hljeb u šake i to. Nije bilo, mislim, tako baš uslova kao danas. Nije bilo ni putevi, nije bilo ni kola, nije... Eto kad spomenu, možda presicom riječi za ovu udaju, kad me tijeko ne znam ti ko da je sve njegovo, nisam čela, imala sestru malo bliže gore, neki Salkanovići, pa ono uzbrdo, nizbrdo, nima kakvi, nima zukovo životinje, onda rideš uz vodu rijeka, ne bi rekao ni pošto, a Bog nade je oto dalje, tako suđeno. Jeste. Pa nije svako čuo svakom, nije neko nalazam, samo neko neću radi puta, ono isprepadala se u mladosti kad pođem i sve to odili se, ne ima svakak i on je zvuk uvojimo. Neću radi puta. Kako vam je ovdje u Jasikovcu, je li možda nekada negdje odijete, izađete, prošetate?
Pa šita smo dosta mogli, sad ne šitamo, ne miremo. Bolest je učinila svoje. Bolest je svoje donijela i ne idemo na godine, ne idem niđe, slabo idio ovim sinovima tu su, ti na te kuće to djeca, ali rijetko ne mere klizavo, ono i sad su otili, ne oti on koja, ja ne smijem klizavo, to ga neće voditi. Isto da me neko vodo, bolje sjedi u svojoj kući, ne idemo niko. Korona se pojavila, mi noj stariji, boji se svijeti, odnijećemo koronu ili doće i ne znam ni još šta bi ti rekla. Pa plašite li se vi korone? Pa ne plašim se. Šta ću godina? Prošle su godine, pa šta bude da... Sam je žao djeci, e što je bojim se sviđem, nemojte da dolazite bogati, reko radite bolesti, šta joj znam kako imamo bolest i tu, da umri tvaljoj, naživili smo se i šta će. A od prilike nemam, Bog zna kakvi... Ja, neke preladne bolesti, tako nam se dobro poslužilo zdravlje, pa kako će, dokle će, a malo što ne hodamo. Mi boli noge, nema... ja sam upadala vam na ruku, boli mi evo ruka, nek sad više nimao ne mere, pa noge i starost i svak šta se sastavilo i žalost i u zrato sin i pogide, onda rijevo osoba dvojica što su živi, one su ranjeni, one su... Invalid i njezin i u ruku i u nogu i onoj, ovi opet mlađi što je najmlađi i on je pacijek gdje na njoj ne usta i on je ranjen, no i sad moš ga gelira u ruci, pa i njegov boli ruka i bilo svašta za žalosti i svako roznije. Ja pitan ja vas, koliko vam je godina? Koliko imate godina? Ja imam 81. A ona 77, i osma... Jo, 43. godište. A ja. Dobro, pa opet je dobro, jel da? Ja sam zadovoljan. Ne, zato kojem sam da bude ova omladina živa i zdrava i žao mi ovi djeci da on ne boli. A što se ne hoda, uvijek generacija ide generaciji. Naše generacije smanjuje se, a... Mlađi, oni imaju posebnu svoju priču, ne mogu, ne paruju tako, Bog zna mlad. On zna šta se, priča sebe, ona je sebi. A kad imaš svoju generaciju nekako, moraš njima se uklopiti pa pričaš tako. Yes. Pa kad sam ja došla, bilo ovdje veliko selo, bilo dolča kuća, a sad je nema nekoliko tije kuća, samo kraj. Sasvim manjinja, nešto pomela, nešto iselilo i ne imamo mi svoga tako ni društva nikom, uzno. Skoro mi na tude to kuna, komšije pomriješi, neško mi uzno budam nizići s komšilom. Grijanje imao sina, ovo grijanje ovdje, zima nam nije naloži tam, neka si, neka zna, ko prije dospije i tako. Ovdje, dete, pa malo ložimo i tam. Što bi rekli, sva je zgoda. E, bala baš, ali samo život prolazi i tako svakome, pa šta moramo? I ne do Bog samo teže i bolesti, evo sve opet za mene, Bog, i koliko kad mi moremo, i koliko s ovo moraš se okrenuti, ćemo sve gore i odgore, ko što jeste svašta što se predeve nam, da ti je svino, kad ti pileta nestane, kad ti šta god, ono, nije ti jednostavno, a delom dijeta i... Šta mislite, je li bilo bolje prije ili sad? Šta biste rekli? Prije je bio noro zdraviji, po meni bio noro zdraviji, jelo se zdravije hrana, sve domaće se jelo, proizvodilo se svoja i šemena i luka i šta goće posadiš se tamo, ono, i onda tu jedeš, hoćeš svoje joje, friško, hoćeš mjese svoje, hoće gota svako držao, tuke se držale, kokoši. Goveda, na ovoj goru siromašne, one im držale krav. Nije bilo govedo da nije im uro imat volove, konje, tad su bilo modi. Šta biste savjetovali ovim mladim generacijama? Jo, ne znam šta da ko znaju on više nek mi sad. Pa ne onako iz nekog vašeg iskustva, ja. Životnog, šta biste im poručili? Ne znam šta je mogla poručiti kad oni se školuju, sad znaju i više, mi nismo školovali 4 odreda, nismo ni o to puno imali. Nekad ideš, nekad ne ideš, ono, ni učitelj, oni, eto, hajde, nismo 4, ne 2 završili.
Imate li vi, Jusufe, neku poruku za omladinu? Pa, najbolje ako se i kako mogu da se dogovaraju, od sad je nema ništa i da se složu i da živi. A što kažete za život, život je razlika ako nebo i zemlja sad i nekad. Prije je bilo bunarovi dol na Bašti, pa ko bunar? Nemaš vode, nemaš struje, nemaš kaljavo. Sad pipa u zidu, tu furna, tu pipa, samo poturi lonče i ugri. I nije bilo posobama te piho, ni kak je sećio. Nije bilo je sećio, nego dol sinija se stavi na sve sobe i bilo u svakoga bilo dosta svijeta u kući. Prije nije bilo, sve liču, hoće tuce djece, tuce desetero, tuce se zove, prije zvalom tuce. Sve devetero, desetero, osmero, sedmero, svetu. Nas je bilo desetero, osam sestara i nas dva brata. Dva brata, ja. A isto ime, ja imam sedam sestara i dva brata. To je pa familija, samo iziđu, no iđe doslovno, samo da pereš ulje, samo isprati, uprati. Uvijek puna kuća? Uvijek puna kuća, sad nam je neobično, a sad ostali sa omi. Moraš uvijek imati neka rezerva, jer oni čim dospiješ vremena napravi, oni ima slamce, napravi nešto, da imaš sve bašin će ti gosti doće ko. I onako u familija, hodalo se, nasijelo na uranak. Pa bilo ako mi pomlodiš da spovoš, rodi se, kad pogledaš na uranak, samo vidi dimisa koji u stovu, ide se na uranak, se sjeli. Tako je bilo i na uranak, osim uvečer nekad. Nek ne ima struji. Sjelo matori. Matori sjelu, a naredali djece pun sobu i oni noće sjeli, ujutru tebe ispuraju, hajde ziđi, čuvaj goda dok nije ugrijalo, zobadaju se. I oni poslije se povaljaju spavat, a ti tam... A vi da radite, jel? Tako naučili i tako otprilike. I mi smo otprilike tako svoje otprilike naučili. I nas su djeca imamo... Svi su radiši, svi radi. Male ne pošli kopat, 6 godina on je bilo, nije dite počeo čuvat kravu. Jože isto je poginuo. I onda rodili na njivu, ponese im one tučiće, piliće i šta god kad imaš moliko poši rodiš i tu da čuvoš i njihoj. Tako bivalo prije. Kad bi mogli da vratite vrijeme, da li biste nešto uradili drugačije ili isto? Pa, jo sam poželo one prijašnje hrone i sve prije što ste nujedi nešto. Sad ven sve to nam pane on prijašnje hrona. I s maslom i s kajmakom i smo onda bilo i zdravije. Prije sve su djecala sir, pekmet, kajmak i maslo se trošilo. Mjesto ulja, na to biš masla praviš ono, farmašice, pite, slatke i sve. To se više trošilo. A sam malo se kupi ovoga ulja da podmažeš tepsije ili nešto i... A znači, najviše se mrš, vi vratili. Najviše se mrš trošio. Uh-huh. Svoje što ti proizvediš. No šta si, bilo šta, bilo paprika, bilo, eto to. Šta vi jedeš Jusufe? Meso, zakolješ uvijek ovcu svoju, zakolješ ovcu, znamo šta jedeš. A ovo sad kad kupiš, taj joj zna možda je listano, ne smijem da kupim. Kako je, šta je. Ubivala sam autobusu kad priča žene, pogušio se pilće Petar, poguša odnijela na pijaci i prodala. Uvijek to joj ne mogu više mjesa. Znači, men prodaju na pijaci, iznese i prodaćeš na pijaci. Da li biste vi, Jusufe, nešto uradili drugačije da možete vratiti vrijeme? Pa šta znam? Možda da je mlađi da mora... Jo. U nekom plavom mijenju ne bi on se vratio tamo šta sam posla vidio i pročerao kroz ruke. A nisam znao da se more živjet, da se ne radi, ali eto otprilike sad stekao sam malo te penzije i mora nam biti to da se to obešlenčimo, malo i djeca ispomažu i šta
ne oskudijevamo ničijem, Bog zna. I promjena kakara, ne bi se tam više vraćao. Ovaj život je jako dobar za mene. Ja begenčijem, pa ko ne begenčije, džaba mu. A ja? Pa nije kao mi nikad tako ni u živu, i od prije se rodi, a sad eto u živo šediš, ležiš, šutiš, ništijem se ne brineš. Imao sam i njom svoju PMZ-u, imam PMZ-u i aj dobro. Najvažnije je da ste zadovoljni. To je, hvala baš. Ja sam potpuno zadovoljan. Alavu hvala, relačanu. Ništa nam se ne nabavljao više, bili smo, sredili se prije rata i koliko svako je ostalo i rone i svego je sad samo ono nužno, samo da nas ništa ne boli, da moramo ovako trpiti kako i da prestalimo i to nam je. Eto, ispričali smo se, Boga mi svašta smo i čuli od vas, i pametno i korisno, i eto, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. I dao vam Bog zdravlja. I vam ako Bog, i da proživite kako je najbolji. I da budete zdravi živako puno vidjete koji kakvi je. Da vas sreća prati i za volanom i svakako i gdje goste. Hvala vam. Ja vam to želim.